Mi čak i kad odemo u Afriku u vreme leta, pa sa 50 stepeni gotovo nekad bude, pa je teško da mi odavde, recimo ono severnije gledajući Afriku, beli ljudi funkcionišemo na skoro 50 stepeni, međutim oni tamo funkcionišu relativno normalno. I verovatno je da i za te druge svetove ili druge, da kažem, te materijalne realnosti su potrebna drugačija tela. E sad, to je jedna stvar. Druga stvar što se tiče tehnologije, neko moje mišljenje je da od njih ta tehnologija i dolazi. Recimo, tehnologija je toliko napredovala u poslednjih, ajde da kažem, ne 50, ali 100 godina, ali pogotovo u poslednjih 20-30 godina, kako nije napredovala 1000 godina unazad, otprilike. Znači, za vrlo kratko vreme se toliko puno stvari promenilo. Moje neko lično mišljenje da ta tehnologija zapravo i ta tehnološka znanja dolaze iz tih nekih drugih realnosti, da li kroz neke inkarnacije nekih osoba na zemlji koje donose takve stvari ili kroz neki drugi uticaj, neku konekciju koju mi možda ne znamo, a koja postoji. Bilo je tih knjiga gde su se opisivali, recimo iz nekih tajnih KGB arhiva, da su bili kontakti sa njima ili iz drugih nekih, da kažem, priča. Koliko je to tačno, ne znam, ali vidimo da ta tehnologija izuzetno brzo i mnogo napreduje. E sada, kad govorimo, da povežemo i ovo pitanje te tehnologije i prošlo pitanje, ako pogledamo Nikolu Teslu, recimo, on je jedan fascinantan genijalac o kome ne treba puno da se priča. Ja sam radio tu astrološku analizu njegove te natalne karte. Po meni nekako, s obzirom da je jako njegov horoskop povezan sa Siriusom, da se vladar ascendenta nalazi na Siriusu, da mnoge stvari su se sa tim Siriusom povezane na njegove natalne karte, to je zvezda Sirius, koja inače ima najmoderniju tehnologiju zapravo u čitavom, da kažem, univerzumu i sa Siriusa su sve te tehničke stvari, naoružanja koje su se koristile u tim kosmičkim galaktičkim ratovima, uglavnom su, da kažem, sa Siriusa dolazile koji imaju tu najmoderniju tehnologiju. Sad, pošto je on toliko povezan sa tim sazvežđem, sa tom zvezdom, moje neko lično mišljenje da je on neka inkarnacija neke te duše koje mi zovemo Nikola Tesla sa Siriusa i da je došao ovde kada je ljudska svest došla na taj neki nivo da može da koristi i prihvati takva znanja, da je on jednostavno te stvari samo doneo. I da je to verovatno negde u njemu i postojalo kao neke informacije, možda ni on nije bio svestan svega toga, ali on kad se inkarnira sa nekom određenom ulogom, bilo ko, on ne pamti sve, nego i on se ponaša kao da je, da kažem, zemljanin, što na neki način i jeste u tom životu. I mislim da i on, recimo, osoba koja je donela iz tih drugih nekih realnosti, drugih dimenzija, neke stvari na zemlji, u momentu kad je ljudska svest počela polako da bude sposobna da prihvati taj novi način,